Dobro večer i moje poštovanje. Ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite Hroniku 25. salona knjige i grafike ovde iz sportske dvorane Kej. Kao što ste i navikli, svakog dana izveštavamo vas o svim događajima koji se dešavaju u okviru pratećeg programa. Danas u 17 časova predstavio se grad Nikšić sa svojim muzejem, a potom u 18 časova održane i prezentacije ili promocije, kako već da nazovemo to, Nenada Gugla, čoveka koji je postao zaista svojevrstan savremeni fenomen sa svojim pričama kako u okviru svojih knjiga, ali tako i na internetu. Sutra vraća se već i klasičan onaj program koji se očekuje u okviru salona knjige i grafike, s obzirom da će biti dve zaista jako interesantne stvari. Jedna posvećena dobitniku ovogodišnje Ninove nagrade, dakle Stevo Grabovac dolazi u naš grad, nije bilo puno promocije posle dodele Ninove nagrade, a potom bit će i priča koja je po zanimanju Ana Miloš. Ljudi koji prate književnost znaju o čemu se zapravo radi. Čitav ovaj program realizuje Vule Žurić, jedan od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, pa i intelektualaca, slobodno to mogu da kažem. Tako da eto prilike da i sutra posetite salon, ali mi da se podsjetimo kako je sve to izgledalo danas. Dakle, kao što ste mogli da čujete, danas na salonu knjige i grafike centralni deo bio je posvećen Nenadu Guglu. Čovek koji je zaista postao svojevrstan fenomen pre svega na internetu, ali i putem svojih knjiga, i čovek koji zaista privlači puno pažnje. Pa na samom početku naše večerašnje hronike pogledajte kako je izgledala i njegova delić, zapravo kako je izgledala njegova prezentacija. Dobrodošli na jedno predavanje o književnosti i prezentaciji nove knjige Nenada Gugla. Uživajte. Dobro večer svima. Hvala vam mnogo što ste došli u ovolikom broju. I zaista se prijatno osjećam i moj prvi susret sa Pirotom je ovako, baš ostavi utisak na mene. Nažalost, trebalo je već jednom da budem ovde i bilo je opravdano odsustvo, opravdan izostanak, ali evo, hvala Bogu, pojavila se nova prilika, tako da vam hvala i na toj prilici. Mi ćemo dakle večeras govoriti o književnosti, nešto možda i o romanima, ali svakako eto, to će biti jedna tema. Na kraju ćete imati prilike, ako budete želeli, da postavite neko pitanje i da nastavimo razgovor. Za ovaj poslednji roman koji se zove Živeo sam 1000 godina, imali smo ideju da stavimo na, kao koricu jednu sliku Karavađa, a to je u stvari slika koja se zove Pavle na putu za Damask. I ja bih u stvari krenuo sa pričom koja stoji iza te slike. Šta se zapravo dogodilo? Postoje jedan rimski građanin, ali i jevrejskog porekla, koji se zvao Savla. I taj Savla je proganjao hrišćane. Ne samo da je ulazio u njihove kuće, da ih je hapsio, nego ih je jurio i po drugim gradovima. Jednom prilikom krenuo je u Damask da bi jurio hrišćane. I nešto se dogodilo na tom putu. Osetio je zaslepljujuće svetlo i čuo je glas koji ga je pitao: Savle, Savle, zašto me proganjaš? U tom trenutku on je pao sa konja. I ta Karavađova slika upravo to pokazuje. Ostali ljudi koji su bili sa njim čuli su zvuk i videli svetlo, ali nisu ništa razumeli i nisu razumeli te reči ni to pitanje koje je upućeno Savlu. Dakle, hoću da kažem dakle, da prvi pad sa konja Savlov nije bio pad, nego skok. On je postavio pitanje: ko si ti, Gospode? Dakle, vidite, prvo pitanje kad hoćemo neku nameru da otkrijemo, namera je uvek u vezi sa identitetom, sa onim što mi jesmo. I on je postavio pitanje: ko si ti? A on je rekao da je on onaj koga Savla proganja. Drugo pitanje je bilo: šta da radi? Kad saznamo pitanje identiteta, onda ide pitanje šta. Savla je oslepeo i nije progledao dok nije poverovao. Ali vidite, to oslepljenje je bilo progledavanje, kao što je onaj pad sa konja u stvari bio skok. Stvari u životu nisu onakve kakvime izgledaju. Taj Savla je postao Pavla, Sveti Pavla, on se preobrazio.
I hteli smo da stavimo tu sliku na koricu iz dva razloga. Prvo, zato što je jedan od junaka u romanu Karavađo, slikar, a drugo, što se u toj priči krije, makar po mom mišljenju, osnovni zadatak književnosti. Osnovni zadatak književnosti je da preobrazi čoveka. Zapravo, naš zadatak u životu, koji čak nema veze ni sa književnošću, nego sa smislom našeg života, jeste da se stalno menjamo, a da ostanemo dosledni sebi. Da se preobražavamo, a da ne izgubimo sebe. I to je zapravo najbolji način da se vodi život. Dakle, govorit ću nešto o tome kako ja vidim tu književnost, a samim tim i kako sam to pokušao kroz svoje romane da prenesem. Ima jedna priča o majci Tiberija i Gaja Graha iz Rima i jednom prilikom, ona se zvala Kornelija, došla je jedna žena iz visokog društva kod nje u goste. Ona je bila u svili i kadifi, okićena draguljima i nakitom, a ova Kornelija je bila skromno obučena i nije imala nakit. Tada joj je žena iz visokog društva našla je shodno da je prebaci kako nema nakit i kako je skromno obučena, kako to nije u redu. U tom trenutku ušla su u sobu njena dva sina, Tiberije i Gaj, i ona ih je zagrlila u tom trenutku i rekla je: ovo je moj nakit. Šta je problem? Vidite, mi vrlo često ono što je dragoceno zaboravljamo, ne posvećujemo mu vreme, ne bavimo se onim što je dragoceno, a ono što je sitnica stavljamo na nivo nečega što je krupno. Nažalost, duh savremenog sveta je takav da želi uvek da nam taj pogled na svet raskorači, da bude u neravnoteži, u raskoraku. Ja mislim, dakle, da književnost ima za cilj i zadatak da skrene pažnju čoveku na ono što jeste dragoceno. Vidite, mi podrazumevamo neke stvari. Ja sam sad pričao ovde sa domaćinom i on mi je malo pre rekao koliko je zapravo bitno, ja imam malu decu, da čovek svaki trenutak provodi sa svojom decom. Ali ja, jureći u svakodnevici, ja to zaboravljam. I podrazumevam da će oni biti tu. A u stvari, ono što ja mislim da je nakit, to je recimo posao, to je recimo uspeh, to je, ne znam nija, možda i novčana satisfakcija za porodicu, ali svejedno, to nije nakit. Nakit su ta deca koju možda zapostavljam više nego što treba. Dakle, književnost ima za cilj upravo to. Glavni junak ovog romana, pričamo o romanu Živeo sam 1000 godina, jer je on izdat u junu, je Vukan Petrović. To je savremeni čovek kome je sve bitno ono što u suštini nije bitno. Znači, bitan je auto, bitan je status, bitan je novac, bitna je odeća, bitan je uspeh, bitna je sujeta itd. I jednom dana on je operisao mladog čoveka. Kada je završio operaciju, sekretarica mu je pozvonila, znači oni su je prvo okupili, ceo taj tim, momak je bio na samrti i oni su bukvalno prešli jednu granicu i oteli od smrti, vratili su ga u život. Seli su posle u kabine da popiju piće i u jednom trenutku su se uplašili od toga šta su uradili. Kasnije su svi lekari otišli i kaže Vukan Petrović da postoji dok operiš, on je hirurg, stravičnih 20 sekundi kada mora da donese odluku od koje će zavisiti život čoveka koga operiš. I to je strašno, ali on je to uspeo i tako dalje, on je uspešan hirurg i ostao je sam u kabinetu. Sekretarica zvoni i kaže da ga čekaju dva gospodina i da ima zakazano sa njima sastanak. On nema zakazano, ne zna za to, ali pušta ih da uđu u kabinet. Ulaze dva čudna čoveka sa čudnim imenima, zovu se Barakijel i Rafael, čudno su i obučeni, i zapravo ispostavit će se da oni nisu baš stvarne ličnosti, ali je poenta da su ga oni postavili na stolicu i rekli su mu šta je dragoceno u životu, a da on to nije znao. Pozicija Vukana Petrovića, doktora koji ne zna šta je bitno, a šta je nebitno u životu, je pozicija, nažalost, i najčešće savremenog čitaoca, pa i mene kao pisac, ne izdvajam se tu. Ova dvojica pričaju Vukanu Petroviću jednu veoma bitnu priču, a zapravo pričajući njemu, pričaju čitaoci. Koje su osnovne poruke, da tako kažemo, onda romana? Da bi roman bio živ, on mora da objasni, on mora da podseti,
on mora da probudi, on mora da utvrdi. Jer čovek nekada ne zna, ne vidi dobro, zatrpan mu je pogled. Imate priču o tome da je čovek sa 4 kofera otišao na čamac. I čamac se probušio. I sad morao je da izbaci jedan kofer iz čamca. Znate koji je odabrao? Najjeftiniji. Ono što je sadržaj bio najjeftiniji, taj je prvi izbacio. Pa je onda izbacio drugi kofer koji je malo skuplji. Pa treći, pa onda je izbacio i četvrti kofer koji je najskuplji. Znate zašto? Pa zato što je glava skuplja od kofera. Mi uvek bacamo ono što je jeftinije. A zadržavamo ono što je skuplje. I sada, ako neko od nas odluči da gleda zadrugu umesto da čita knjigu, za njega je knjiga jeftini kofer. Ako odluči da ode u kafanu umesto u crkvu, u nedelju ujutru, ili da ode, razumete, negde gde će gubiti vreme, a ne da bude recimo sa prijateljem ili sa porodicom, on izbacuje ono što misli da je jeftinije. A da li je jeftinije to što odbacujemo? To je ozbiljno pitanje. I književnost, po mom mišljenju, treba da baca te udice. Negde sam pročitao jednu misao koja kaže da sudbina knjige zavisi od čitalaca. To je tačno. A da li sudbina čitalaca može da zavisi od knjige? Ja smatram da književnost jedino ima smisla ako možda i od knjige može da zavisi nešto u čitaočevom životu. Jer to je onda taj dvosmeran, da tako kažemo, proces. Evo koje su poruke knjige. Ili uopšte književnosti, kako bi, bar po mom mišljenju, to trebalo da izgleda. Pričam samo iz svog ugla, ne znam da li sam u pravu, ali evo to delim sa vama. Prvo, mi uvek, zapostavljajući ono što je bitno, kasnimo i uvek shvatimo da je to bitno kada je kasno. Vi imate jednu priču iz antičke Grčke o Demofontu koji se oženio je devojku koja se zvala Felide. I odmah je otišao dan posle svadbe u Trojanski rat. Tamo se pokazao kao jedan vrhunski vojnik, elitni vojnik, bio je u onom Trojanskom konju i bio je prvi vojnik koji je izleteo iz Trojanskog konja da osvoji Troju. Felide ga je čekala. Međutim, posle pobede u Troji, on se nije vratio u svoj dom, jer je to podrazumevao, jer je mislio da ima vremena za nju, nego je, da tako kažem, doživljavao druge avanture, a ona je pisala pisma i u jednoj verziji ima dve verzije, kaže da se obesila, a u drugoj verziji da je uvenula od tuge i da je umrla. Svakako u obe verzije, po romantičkom mitu, ona se pretvorila u kestenovo drvo. Kada je čuo šta se dogodilo, ovaj Demofont je požurio svojoj kući i u toj prvoj verziji pao je sa konja i nabao se na svoj mač. A u drugoj verziji se pokajao zato što nije svojoj ženi posvetio pažnju i vreme i zato što je zapostavljao. I tako pokajan zagrlio je kestenovo drvo koje je onda procvetalo. Šta nama govori ovaj mit? Demofont, to je svako od nas. Znate, mi zapostavljamo stvari, a onda hitro jurimo da ne zakasnimo. Kad shvatimo da je ono što smo zapostavljali bilo vrednije od svega. I tako, jureći u žurbi, možemo da padnemo na svoj sopstveni mač. To je jedna varijanta. Druga varijanta je da se pokajemo. Vidite, on je zagrljio drvo. Drvo je uzvratilo zagrljaju time što je procvetalo. Ali oni su propustili ono što je bilo njihovo. Mislim, dakle, da mi u savremenom svetu imamo mnogo šarenih laža, imamo mnogo sajtova, aplikacija, utakmica, butika i tako dalje, i tako dalje, i da jednostavno zatrpavamo ono što je bitno onim što je nebitno. I mislim da je ključno pitanje u stvari da izvučemo iz toga nešto. Naravno, postoji druga varijanta, da postanemo opsesivni. Nije ni to poenta. Znači, ideja je da uvek imamo pravilno rastojanje u odnosu na ono što je dragoceno. Zemlja ima tačno rastojanje od sunca tako da je ovde moguć život. Da smo malo bliži suncu, kao što su neke planete bliže od zemlje suncu, planeta bi bila pustinja. Da su dalje, bila bi ledena pustinja. Znači, mora da bude tačan razmak. Ne treba ni opsesivno, ni zanemarivanje. Vidite, kod Miloša Crnjanskog, recimo, imate, kada osa života postane ono što je
prema čemu je čovjek obsesivan. Imate priču o tome kako je Aranđel Isaković zavoleo svoju snaju, ženu Vuka Isakovića. I na sticajem takvih nesrećnih okolnosti, oni su i bili zajedno dok je Vuk bio u ratu. Znate svi roman Seobe, ne moram da ga prepričam, ali nešto se dogodilo vrlo interesantno. Ona je poslala, Dafina, gospođa Dafina je poslala Aranđela kod vladike, da traži dozvolu od vladike da se oni venčaju. Kada je išao kod vladike, Miloš Trnjanski opisuje jednu scenu. Vidi jednog monaha koji mu izgleda kao da je skrenuo sa uma, kao da je lud. Bio je god do pojasa, ispred sebe imao jedan kolac. I on je presavijao gornju polovinu tela preko tog koca. Ali kolac mu nije probijao kožu, kao da je vršio neki ritual i obred. I kada je Aranđel pitao vladiku ko je ovaj čovek i šta radi, njemu je vladika rekao da su tom čoveku na taj dan Turci ubili porodicu tako što su nabili na kolac. I on se tog dana uvek seća te tragedije tako što ima taj ritual. I vidite sad, šta je interesantno. Vi čitate dalje roman, prođe 50 strana. Zaboravite na tu scenu. Da, gospođa Dafina je na samrti. Aranđel je drži u svom krilu i počinje da se presavija nad njom. A na zidu Crnjanski prikazuje maestralno senke i istim rečima kojima je opisivao kako se monah nad onim kocem presavijao, opisuje kako se Aranđel presavija preko Dafine. Jer je Dafina za njega taj kolac. To su suptilne poruke koje daje književnost. Vidite, na vrlo interesantan način. Samo ih treba otključavati i čitati. Ali da ne bismo pričali samo o teškim stvarima, mogu da vam skrenem pažnju na jedan od najlepših delova književnosti, a to su bajke. A vidim da imamo i dece, pa možda treba malo da prebacimo ovu temu, jeli? Oni znaju svi bajke, ali šta je interesantno? Veliki ljudi, kao što je Andrić, kao što je Jung, oni su govorili da je u bajkama sakrivena jedina istina sveta. Jer su nekada ljudi, nemajući čak ni pismo, vaspitavali decu tako što su im kroz bajke nudili poruke. Problem je bio u tome što su se na zrno istine u bajkama taložili slojevi fantastike. I mi smo izgubili kontakt sa onim što bajka govori. Ako uzmete bajku Uspavana lepotica, vi svi znate tu priču. Kralj i kraljica su dobili ćerku, bili su oduševljeni, napravili su slavlje. Na slavlje su pozvali vila. Ima nekoliko verzija te priče, ja ću ispričati jednu od njih. Bilo je pozvano 7 vila i svaka je dobila tanjir. Bila je još jedna vila u kraljevstvu, ali nisu imali tanjir za nju. Tako da je nisu pozvali. 6 vila je darovalo princezu različitim vrlinama. Da bude lepa, da bude čestita, da bude srećna, da bude radosna. Ali pre nego što je poslednja vila izrekla želju, pojavila se ona vila koja nije imala tanjir. I pošto je bila ljuta, znam da znate priču, ali moram kratko da prođemo, bila je ljuta što nije pozvana, ona je jedno prokletstvo izrekla nad princezom. Rekla je kada bude imala 16 godina da će se ubosti na vretenu i da će zaspati za uvek. U tom trenutku poslednja vila koja još nije izrekla svoje darovanje, rekla je da to neće biti smrt, nego da će biti 100 godina san i da će princ doći, pravi princ kada dođe i poljubi, ona će se probuditi i tako dalje. Vidite šta je ovde interesantno. Jasno je da bajke uopšte ne govore onome o čemu mi mislimo da govore. Kako kralj nema tanjir za jednu vilu? Znači, ovde su sve u pitanju simboli. Bajke nam nude simbolične priče. Vidite, kralj i kraljica su um i srce svakoga od nas. A princeza to je duša. I mi svi imamo um i srce i dušu. Svi mi imamo kralja, kraljicu i princezu. Zadatak kralja i kraljice je da čuvaju princezu i da je izvedu na put. Zadatak uma i srca je da sačuvaju našu dušu. Kada kralj i kraljica shvate da imaju dušu koju treba da izvedu, oni prave slavlje. Koja je simbolika ovog slavlja? To je da se vrline hrane. Vrline moramo da hranimo. Mi imamo 7
vrlina i pozvano je 7 vila. Prva vrlina je smernost. Ako ne nahranimo smernost u svome životu, postaćemo gordi i vrlina će postati mana. To će biti gordost. Druga vrlina je čovekoljublje i moramo da je hranimo. Ako ne hranimo, postaćemo zavidni. Treća je smirenost. Ako ne hranimo tu vrlinu, bit ćemo gnevni i besni. Četvrta je umerenost. Ako nju ne budemo hranili, bit ćemo neumereni. Peta je čistota. Ako ona bude gladna i nenahranjena, pretvorit će se u razvrat, nečistotu i blud. Šesta je darežljivost, a mana je srebroljublje. I sedma je revnost, a ako se ona ne bude hranila, ona će postati lenjost. Dakle, sve je u tome da mi moramo da odredimo meru, opet ono rastojanje o kome smo govorili. Imate jednog persijskog mislioca koji se zove Rumi. Vidite kako on davao odgovore na pitanja. Njega su pitali šta je otrov. Gledajte njegov odgovor. Sve ono što je više od onoga što nam je potrebno je otrov. To može biti moć, bogatstvo, glad, ego, pohlepa, lenjost, ambicija, mržnja ili bilo šta drugo. Vidite, otrov koji nas ubija je sve ono što je više od onoga što nam treba. Čak i hrana može da bude otrov, i ambicija može da bude otrov, i lenjost može da bude otrov i tako dalje. Pitali su ga šta je strah. On je rekao, neprihvatanje neizvesnosti. Ako prihvatimo neizvesnost, to postaje avantura. Pitali su ga šta je zavist. On kaže, neprihvatanje dobroga u drugima. Ako ga prihvatimo, to postaje inspiracija. Šta je mržnja? Neprihvatanje osobe kakva jeste. Ako osobu bezuslovno prihvatimo, to postaje ljubav. Dakle, između mržnje i ljubavi je samo u tome šta ćemo da hranimo. I kralj i kraljica, 7 vrlina, zapravo 6 vrlina su hranili, ali jedna od njih nije imala tanjer. I ona je izrekla prokletstvo. Kada mana osvoji, on mana hoće da ubije dušu, i ona je htela da ubije dušu, ali vidite, vrlina uvek ima mogućnost da ublaži to. Tako da, prvo, mana, ako nam se desi u životu kriza, problem zbog naših mana, to nije kraj. Jer ova vila je rekla, za 16 godina će se ubosti na vreteno. Kralj i kraljica su imali vremena, 16 godina, da to spreče. A zašto nisu sprečili? Zašto mi svojim umom i srcem nekada ne sprečimo da nam duša bude anestezirana? Pa znate zašto? Šta je uradio kralj? To sam zaboravio malo pre da kažem prepričavajući priču. Naredio je da se sva vretena iz kraljevstva sklone. On je mislio da ako spoljašnje stvari uredimo, ako nema ni jedno vreteno u kraljevstvu, da će duša biti sigurna. To je potpuno pogrešan put. Bajka nam kaže, ti moraš da urediš unutrašnji svet da bi bio siguran. A kao što ste navikli, na samom salonu knjige i grafike, organizatori dodeljuju i dnevne nagrade za najsrećnije posetioce 25. salona knjige i grafike. Vi pogledajte ko su danas najsrećniji dobitnici, uz podsjećanje naravno da će najvrednije nagrade biti dodeljene posljednjeg dana salona knjige i grafike. Večeras na našem salonu knjige i grafike izvlačimo 6 vouchera, 2 vouchera od po 1000 dinara, darodavac je Tiger Tires, prvi voucher od 1000 dinara dobija Jovan Mijov, broj telefona 062-84510, drugi voucher od 1000 dinara za kupovinu knjige na 25. salonu knjige i grafike dobija Andrej Krstić, broj telefona 060-4430. Naredna 4 vouchera, darodavac je Dunav Osiguranje, prvi voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija Sanja Hasanović, broj telefona 066-3344. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige grafike dobija Marijana Denčić, broj telefona 060-415-45. I još 2 vouchera od po 1000 dinara.
koje daruje Dunav osiguranje. Prvi voucher dobija Danijela Nikolić, broj telefona 064-55-78, znači 3578. I poslednji voucher za večeras od 1000 dinara dobija darodavac Dunav osiguranje, a voucher dobija Anastasija Branković, broj telefona 060-332-73. Pozivamo srećne dobitnike da dođu ovde na, u Medije centru Doma kulture na samom slovnu knjige i grafike kako bi mogli da podignu svoje vouchere i da uzmu knjige koje im se sviđaju. Po prvi put na 25. salonu knjige i grafike mogli smo da vidimo i ljude koji dolaze iz Kragujevca. U pitanju je izdavačka kuća Koreni, dakle ljudi koji rade u organizaciji Koreni, a koji je osnovao grad Kragujevac. Prvi put su posetili naš sajam, pa pogledajte i priču o njima. Zavičajno izdavaštvo i stvaralaštvo osnovna je delatnost Ustanove kulture Koraci iz Kragujevca. Direktorka Mirjana Milenković kaže da prvi put učestvuju na salonu knjige i grafike u Pirotu i da su prezadovoljni gostoprimstvom. Piroćancima predstavljaju svoje izdanja. Grad Kragujevac je pokrovitelj našeg izdavaštva. Baš sada je javni konkurs otvoren 29. februara u našoj kući. Lokalni stvaraoci i lokalni autori prijavljuju se na naš konkurs. Dakle, potičemo to lokalno zavičajno izdavaštvo, ali naš plan je da u narednom periodu uvedemo i neke nove publikacije i da sa možda nekim poznatijim imenima iz oblasti književnosti potpišemo ugovore, ne bili na taj način adekvatno ispromovisali naše lokalne autore i stvaraoce. Stručni ljudi, doktori književnosti su u komisiji i u uređivačkom timu Ustanove kulture Koraci. Oni biraju rukopise koji će biti objavljeni, kaže Milenkovićeva. Pokrivaju razne žanrove. Dečja poezija, dečje priče, romani, generalno poezija, romani, beletristika, monografije, fotomonografije, stručne monografije. Dakle, imamo apsolutno pokrivene sve žanrove, a trudimo se da prevaziđemo lokal, da cijela država, cijel region, u narednom periodu je plan da se osvrnemo i ka regionu, obazirajući se, odnosno osvrćući se ka srpskom govornom području. U planu je prevod izdanja nagrađivanih autora na neke od svetskih jezika. Krajem prošle godine realizovali smo u saradnji sa drugim ustanovama kultura grada Kragujevca, konkretno sa Knjaževsko-srpskim teatrom i Abraševićem, koji ima svoj studio u svojoj kući. Snimili smo prvo audio izdanje naše knjige našeg nagrađivanog pisca Bratislava Milanovića, roman Povratak. To izdanje smo za početak poklonili Udruženju slepih i slabovidih lica, smatrajući da je kultura mora da bude dostupna svima. Od ove godine se okrećemo i ka audio izdanjima naših izdanja, počevši od 2019. kada je ovoj kući aktivno krenula izdavačka delatnost. Osnivač Ustanove kulture Koraci je grad Kragujevac. Prošle godine otvorena je i knjižara u centru ovog grada, sve u cilju poboljšanja saradnje sa drugim ustanovama i izdavačima. Na salonu knjige i grafike u Pirotu je 20 izdavača. I za sam kraj, naravno, i najava svega onoga što se dešava i tokom sutrašnjeg dana. Sutra zaista jako, jako bogat program, pre svega od 18 časova promocija Da li su otkazani novi otpisani. Jedna interesantna priča, svi koji su pratili srpsku književnu scenu znaju šta znači fenomen Ane Miloš i kako je nastala priča, ko je zapravo Ana Miloš. Voditelj čitavog ovog programa bit će Vule Žurić, pored njega učestvovat će i Miloš K. Ilić, koji je sam autor ove knjige, koja je zapravo Ana Miloš, i Zoran Ćirjaković, jedan od najznačajnijih savremenih srpskih intelektualaca. A potom o 19 časova zaista poslastica za sam kraj ovogodišnjeg salona knjige i grafike, s obzirom da, ukoliko se dobro sećate, salon je otvorio Vladan Matijević, ovogodišnji dobitnik
nagrade Beogradski pobednik, a za kraj ovogodišnjeg salona knjige i grafike organizatori su pripremili i Stevo Grabovca, čoveka koji je dobio i Ninovu nagradu za roman godine, tako da moći ćemo da uporedimo i ova dva dela o kojima brojna kritika kaže da su čak i poprilično slična, tako da zaista dosta razloga da i sutra posetite salon, a ja vas naravno pozivam i da pratite sve ta dešavanja na regionalnoj televiziji Pirot. Prijetno!